družimo se. Kako sada izgleda ne jedan tvoj prosečan dan? Koliko ti vremena treba na TikToku da odvojiš? Da li razmišljaš unapred, da li organizuješ? Sad trenutno da, s obzirom da se algoritam menja i da su se neke stvari ono, potpuno izmenile. Razmišljam i u kom smeru i šta i gde i kako. Planiram opet od septembra, planirao sam. Ja bih najviše volao da ostanem ovde, ali gledam nešto da odem za Dubaj, ako se napravi situacija. Pa ću onda u tom momentu morati da razmišljam šta ću tamo snimati, jer ipak je to strano tržište. Tako da i tu ima dosta stvari, da li otvarati potpuno novi profil za to, a snimati za ljude koji me prate na ovom starom profilu, vidjet ću. Da, razmišljat ću. I koliko trenutno imaš pratilaca na TikToku? Pa, kažem, sad na ovom novom profilu imam 50.000, njega sam otvorio, 50 i nešto hiljada, njega sam otvorio pre dva meseca, a ovaj stari profil 300.000. A što si otvorio i drugi? Zašto su mi ugasili stari. TikTok mi je banovao kanal iz razloga što nikom poznato. Jer TikTok je kineska aplikacija. Ima neke, da kažem, neka malo čvršća pravila. Ja sam u Meksiku, iskreno budem bio snimao sa devojkama u bikiniju, logično, mislim, na plaži smo. Možda je to kad sam se vratio, jer kad sam se vratio u Srbiju, u Meksiku, mi nisu ugasili. Čim sam kročio u Srbiju, meni je TikTok banovan i nisam uspio da ga povratio. A opet, s druge strane, mislim da su ljudi dosta prijavljivali. Kad pričamo o hejterima, mislim da su dosta prijavljivali i da je to uticalo na to. Da. Ali u tom momentu mi je bilo jako teško, mislim, ok, radiš na nečemu, stvaraš nešto godinu i po dana i samo to u dva minuta ovako nestane, ali nije nestalo, samo taj profil, ta brojka je nestala, na profilu, fizički. Ali ovako, s druge strane, kad ja vidim i koliko ljudi mene i voli, poznaju i zovu i tako dalje, potpuno mi je to nebitno, irelevantno. Šta misliš o izazovima koji su jako loši po decu i neki imaju čak i smrtni ishod? Čitali smo pre neki dan novinama. Da, ja sam čuo za to, da. Čuo sam za te neke izazove. To je ranije nešto bilo, je li tako? Pa, ne znam tačno, ali bilo je nesrećnih slučajeva baš kad je u pitanju taj TikTok i ti izazovi. Da. Što se izazova tiče, mislim, uvek će, da izvinete, postojati budala koja će to raditi. Neke izazove čisto da bi skupili preglede i mi tu ne možemo ništa. TikTok, kako da kažem, ljudi su gubili ranije živote, mislim, zbog ratovanja i dan danas gube zbog ratovanja. Neki će to danas, današnje generacije to rade neki na društvenim mrežama. Ne kažem da je to normalno, kao što ni ratovanje nije, ali jednostavno te stvari ne možeš kontrolisati. Zato smatram da mi influenceri smo tu da pokažemo deci šta treba, šta je dobro, šta nije dobro. Imali smo tu slučaj jedne youtuberke što su izvršila, da li je izvršila samoubistvo, da li je tu bilo nešto drugo, neću da zalazim, ne znam. Ali smo svi smo svesni koliko su nju smetali ti komentari, hate komentari. I da je verovatno to bio slučaj. Tako da najbitnije je biti čist sam sa sobom, pogledati svoj gledalo, reći to sam ja sam taj, to i to, popričati ako treba. Nije sramota otići kod psihologa. Ja trenutno prolazim, iskreno da budem, kroz fazu anksioznosti i polu neke depresije, ali to je potpuno normalno. Ja sam se s tim, ja sam svestan toga i svestan sam da nema ničeg lošeg otići kod nekoga koji je završio fakultet za to i popričati s tom osobom profesionalno, na profesionalnom nivou. Tako da svako ko ima problem, ukoliko misli da, ili se plaši da to popriča sa roditeljima, smatra da treba ili ukoliko ne vidi izlaz iz toga, da treba da popriča sa nekim, jer ta osoba će ti pomoći, definitivno. Družimo se.